posvađali se muž i žena i prećutali gotovo čitav dan. Najdared, tešku tišinu prekida zvono telefona. Muž se javi, ali mu neko odmah spusti slušalicu. Nije prošao ni minut, ponovo zazvoni telefon. Ali na muževljevo javljanje, neko ponovo spusti slušalicu. U to će žena. Ja ovo više ne mogu da izdržim. Izaći ću na kratko i onako imam zakazane časove jahanja. Oj, daj samo, konje je onako već dva put zvao.